zdravo, da vidimo koji će ga pobedi, ovo je challenge, koji ga pobedi je pobednik. Da, Ajde. znači Treba da pravimo ovoj i će ga brojimo na glas na makedonski. Sada počinjamo za 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Galina pobedi. Ti koliko napravi? 20. Ne, 30 napraviti. Ja 25. Ćao. Ne, ja povalce. Ok, ajde, čao. Ako ga gledate ovoj, nemoj da komentirate deka smo weird. Ne smo weird. Ja pobedi, tako da čao.